na tri koraka je od mene stala, krupni me crnim očima pogledala i iza vrata ne stala. Sanjao sam veliku vodu i nju i mene na belom brodu. Sanjao sam da mesec dana dobimo tako ja i Ana. I šta sve nisam zbog nje radio? Skakao, ronio, školjke vadio, od nemanje moći branio i jedno pita teško nadio. Svojom je košuljom noću pokrivao dok je mesec, u kog sve šaputao dok je brod po moru. I ko zna dok je smo tako da budilik nije zazvonio jako. I nesta more, i nesta Ana, i nesta divnih mesec dana. A kad sam je posle u školu sreo nekako zbunjen, sav sam se spleo. Da sam zaljubljen, odmah sam znao, ali je nisam ni pogledao.